Veliki pozdrav svima, završen je meč između Partizana i FMP-a u hali Pionir pre oko 4.500 gledalaca, rezultatom 97-70 za Partizan. Partizan je šuterski raspoložen vrlo, vrlo lako savladao užasnu odbranu FMP-a. FMP jednostavno nije mogao ništa da ponudi u odbrani, ništa da kao primer kako da se sačuva, jednostavno nisu imali nikakav odgovor dok je Partizan pogađao sve, znači bukvalno sve. Danas u šutu Partizan za 3 poena 13 od 26, znači 50%, za 2 poena 20 od 38, sa slobodnih bacanja 18 od 22. Savršena šuterska utakmica Partizana i naštimovali su se za pre svega Sasari, a onda za dva kola polako spremaju formu za derbi. Biće svakako zanimljivo. Danas su takođe i dominirali FMP u skoku, uhvatili su ukupno 36 skokova za razliku od 26 FMP-ovih. Igrali su poprilično timski, podelili 19 asistencija ukupno na meču. I pored 15 izgubljenih lopti, bila je ubedljiva razlika, 97-70, kao što već rekao, 27 poena razlike, pored tolikog broja izgubljenih lopti. Jednostavno, FMP ne može ovako da igra, ali ono što je sigurno, FMP je iskristalisao funkciju kluba. To je razvojni klub. Oni uopšte ne jure rezultat i njih to uopšte ne interesuje. Tako da, rezultat i to pokazuje. Ranijih godina znali smo svi, znači FMP ranije i jurio neki rezultat. Ove godine vidi se odmah ta razlika. Ali da ne pričam previše o FMP-u. Dakle, pojedinačno, evo krenemo analizu igrača. Branislav Ratkovica, apsolutno se čovek vratio. Danas je postigao za 17 minuta 21 poen, 4 od 4 za 3 poena, 7 od 7 slobodna bacanja, savršena partija. 3 asistencije, pored toga, nažalost, 4 izgubljene lopte, ali nekako navigli smo od Baneta da gubi lopte u velikom broju. To je više stvar neke koncentracije i mislim da će to stvarno morati da menja, pošto u nekim ozbiljnijim utakmicama takve greške ne može da dozvoli sebi, jer bi to bilo jako loše za njegovu ekipu. Pri tome, indeks 21 i on je danas MVP. Adin Vrabac se nije naigrao večeras i bio je samo 12 minuta na parketu, 3 poena i to 1 od 1 za 3, jedna asistencija, ali 4 faula. On je brzo pravio faulove, brzo ispadao iz ritma, jednostavno Filip Čović, koga je on često čuvao, dakle, nekako nameštao se tako da iznudi faul. I svaki put je bio sviran faul, ali svaki put postoje, dakle, taj faul. Nije bio sviran ono da nije postoje ili slično. Jednostavno, Adin Vrabac igra previše agresivno i u situacijama kada ne sme da bude agresivan, on i dalje ide jako i naravno zbog toga često pravi faulove. Mora nekako da pokuša da se smiri i jednostavno da igra što pametnije. Volim agresivnost kod igrača, volim igrače kao što je Adin Vrabac, ali mora malo da razmišlja u odbrani nego da igra onako sve robotski, automatski i kako već. Jovanović je danas ušao nešto kratko, ali ništa značajno od njega. Novica Veličković, 22 minute, 17 poena, 4 od 9 za 2, 2 od 5 za 3, 6 skokova, 7 asistencija i ja mislim da i on definitivno danas doneo prevagu. Koliko je Branislav Ratkovica bio X faktor u toku je Novica Veličković bio najbolji igrač danas na terenu. On je uvek motivisan protiv FMP-a kada igra i uvek su to njegove najbolje utakmice i naravno i protiv Zvezde takođe. Dakle, danas je izuzetno dobro pogađao, ali ono što mnogo više raduje, bio je asistent i razigravač svoje ekipe, što je opet pokazalo da možda čak on treba da bude playmaker. I to sam pričao nedavno, ne mogu tačno se sad setim da li na Facebooku ili na YouTubeu, nije ni bitno. Uglavnom, on treba da ima stalno loptu u svojim rukama, jer jednostavno lopta je kod njega nekako i najsigurnija, je li tako? Ratkovica često gubi lopte, to se pokazalo i večeras, čim je on imao loptu u rukama, ili bi je izgubio, ili bi jednostavno pogodio šut. Treba Novica jednostavno da prevodi loptu, da vodi napade i sve ostalo, i sigurno da će igra Partizana biti dosta bolja sa njim kao playmakerom. Majstorović danas, eto, konačno se vratio na parket, 7,5 minuta, samo 2 poena, jedan skok i jedna izgubljena lopta, ali ono što se meni ne sviđa, što i dalje nema
odgovarajuću ulogu, bar onako kako ga ja vidim. Ja i dalje govorim, ja ga vidim kao nekog ko napada sa centralne pozicije, sa linije za 3 poena prodorom, ko može da šutne neku trojku i tako to, on jednostavno ne može da igra ispod reketa i nije takav igrač koji može da igra ispod reketa. On nije neko ko može sa kapice da razigrava sa igrače, nije takav igrač. On jednostavno treba da radi ovo što ja mislim, naravno, to je neko moje mišljenje, sada neću da namećem, ali to je neko moje mišljenje, kao što već rekoh i tako ga ja najbolje vidim u Partizanu, tako bi mu ja ulogu dao da sam na mestu Džikića. Stefan Birčević, 22 minute, 14 poena, i on večeras izuzetno raspoložen, 5 od 8, 1 od 3 za 3, 1 od 1 slobodna bacanja, 6 skokova, to je nešto što smo opet navikli od njega, i on je danas bio loš sa izgubljenim loptama, 4 izgubljene. To dokazuje samo da jednostavno lopta nije sigurna kod njega i danas je često imao loptu u rukama, ali ono što treba onda radi to su samo ti neki spot up šutevi, catch and shoot situacije i šta već, totalno nije više ni bitno, samo treba što manje da ima loptu u rukama, a opet da se diže što više i da bude što sigurnije pri šutu jer će tako i pružati najbolje partije. I opet nas to dovodi do toga da jednostavno Veličković mora da ima loptu što više u rukama. Vrabac je dobar šuter, bolji od Veličkovića, odnosno ne Vrabac, Ratkovica. Ratkovica, Birčević, ima tu još nekoliko igrača, spomenut ću ih, znači Andrić, Hečer, Karahodžić nije loš, Pot nije loš. Tako da mislim da sa Veličkovićem na pleju, kao što je to danas bilo, može jako dobro da igra Partizan. Dalje je Koprivica 10 minuta, 2 poena, danas je jako lepo zatvorio, u par situacija zatvorio je Ajzeu Ostina, igrao je leđima, do duše na niskom postu, Ajzea nije neko ko će da napada previše na niskom postu, ali lepo ga je zatvorio Koprivica i zaista bez obzira na te neke nedostatke atleticizma i dimenzija tela, on je uspeo da zatvori jednog takvog igrača, odnosno talenta. Andrić, Mihajlo Andrić, 30, odnosno 29,5 minuta, 13 poena, 5 skokova, jedna asistencija, dve ukradene lopte, tri izgubljene. I ono što se meni sviđa kod Andrića, to je ta uloga koju je konačno dobio i to je ono što on treba da ima. Šutersku ulogu, neko ko će da ćoškari, možda da se otvori na neki šut, da čeka loptu i kada dobije tu loptu, da šutne za 3 poena. Takođe ono što on treba da radi je odbrana, danas je bio izuzetno dobar u odbrani i treba samo ovako da nastavi sa ovakvim utakmicama. Hečer 27 minuta, 10 poena, 2 od 4 za 2, 2 od 6 za 3, 3 skoka, 2 asistencije, 2 ukradene lopte i konačno ono što sam želeo da vidim, manje je imao loptu u rukama i to me mnogo raduje. Mnogo je bio, kad je imao loptu u rukama, mnogo je bio racionalniji, dodavao igračima. I pazite sad ono, to je sve o čemu ja pričam. On je opet uzeo šest trojki, ali iz mnogo lakših pozicija i ne iz driblinga, nego iz catch and shoot situacija. Znači, mnogo racionalnija njegova igra danas i ovaj Hečer o kome sam ja pričao i ovaj Hečer će biti mnogo korisniji za ekipu Partizana, što sam rezultat pokazuje, nema ja tu šta mnogo pametujem, pogledajte rezultat, to je to. Nije naravno samo on odgovoran za ovu pobedu, ali on je jedan od odgovornih. Stefan Pot, danas 30 minuta, svaka čast za ovu minutažu, stvarno i zaslužio je, nema šta. 10 poena, 2 od 4 za 2, 6 od 9 slobodna bacanja, možda bi mogao malo da poradi na slobodnjacima. Uglavnom, 4 skoka, 3 asistencije, 3 ukradene lopte, indeks korisnosti 16. Kad je bio na terenu, ekipa Partizana je igrala najbolje. Znači, pazite, najbolje je sa njim igrala. I to dokazuje onu moju priču da je dobar defanzivac. Tako da, opet, vidim njega pre nekih igrača kao što je Ratkovica. Pot se dokazuje se, znači još uvijek se nije totalno dokazao, ali polako se dokazuje. Nije neki šuter za 3 poena, ali svakako ima dobar prodor, ima dobru odbranu i treba se koristiti u tom smislu. I sad zamislite Pot, Gordon i Vrabac na spoljnoj liniji i na unutrašnjoj liniji recimo Karahodžić ili Birčević i Luković. E, to je već ona odbrana o kojoj možemo da pričamo, jedna jako dobra odbrambena petorka koja Partizan opet može doneti neke rezultate. Karahodžić, 5 minuta, 2 poena, 3 skoka, ništa tu nema šta mnogo se spomene. Uroš Luković, 13, skoro 14 minuta, 3 poena,
šest skokova, on se danas nekako više fokusirao na defanzivne zadatke, a i definitivno njemu je forma u padu, tako da od njega nešto više u narednim utakmicama. E sad, pošto sam rekao da ću spominjati pojedine, odnosno ove neke igrače iz FNP-a svaki put kad gledam njihovu utakmicu i kad budem pravio analizu, nevezano da li je to Zvezda ili Partizan, uvek sam rekao da ću da spomenem te talente koji bi mogli možda pređu u Zvezdu. Pa da kažem ovako, pre svega Radanov nije se najbolje pokazao danas, pravio je te neke brze faulove, ali radio je ono što mnogi ne bi prihvatili da rade, to su ti neki mali zadaci od strane trenera, prevodio je loptu par puta, imao je nekoliko sjajnih bravura i lepih poteza i zaista nekako vidim taj talenat u njemu koji opet nikako ne može da izađe do izražaja, jer čini mi se kao da FNP nema neki sistem izgrađen da sad nekoga stavi u prvi plan, izuzev naravno Čovića i Boldena. E sad, Bolden, za koga kažu da će u naredne sezone u Zvezdu, i ja mislim da ima talenat i naravno kvalitet za Crvenu Zvezdu trenutno. Danas je postigao 18 poena, 5 od 7 za 3, 5 skokova, 3 ukradene lopte i nema tu šta mnogo se kaže, popravio je taj šut za 3 poena iz svih pozicija, da li su tu izlazne, da li je to spot up šut, da li je iz neke kretnje, iz dotrčavanja, on može sve da pogodi, zaista je brutalan. U odbrani jako pristojan, ali danas nije mogao baš najbolje da bije bitku sa Veličkovićem, koji je opet mnogo iskusniji. Zatim tu imamo i naravno skok koji je neverovatan, to smo mogli da vidimo i na ranijim mečima, ali danas je to Luković na njemu imao dve strašne rampe u kratkoj sekvenci. I Isaiah Austin, i tu ću završiti priču sa FMP-om, zapravo spomenut ću Šapića. Austin, koji me mnogo iznenađuje i zaista mi je puno srce kad gledam nekoga ko se vraća iz neke bolesti, odnosno nastavlja da igra košarku profesionalno, iako su mu rekli da to nikad neće moći da radi. Zaista puno mi je srce kad vidim nekog da može da radi nešto što najviše voli, bez obzira da li igra za FNP, Zvezdu, Partizan, totalno je nebitno. Znači, treba podržati ovog mladog momka jer živi svoj san, iako, znači, on se izborio za taj svoj san, dok su mu drugi govorili da to nikad više neće moći da radi. 10 poena, 6 skokova, 2 asistencije, nažalost 3 izgubljene lopte, ali to su bile one greške pri koracima, tako da ne treba mu se zameriti, on je nedavno došao iz Amerike gde na to se ni ne obraća pažnja, i dve blokade koje usput nisam ni primetio, ali dobro, dve blokade, indeks korisnosti 13 i jedna vrhunska njegova partija, s obzirom da je 2,5 godine van profesionalne košarke, treba da očvrsne, treba malo da nabije tu mišićnu masu i verujem da će on do kraja sezone sve to da odradi, tada će delovati mnogo, mnogo bolje, a da ima talenat, ima, i tekako ima. I još Šapić, koji me iznenađuje ovako iz utakmicu u utakmicu, sve bolji, sve čvršći, sve pametniji, sve bolje vrti pick and roll igru, dosta je bolji ovako atletski gledano, u skoku je jako solidan i može se razmišljati o njemu da pređe uskoro u Zvezdu, tako da, znači, on imao 10 poena, 4 od 8 za 2, 2 od 4 slobodna bacanja, 5 skokova i 4 ukradene lopte, sve bolje stvarno i ove partije, ovim partijama treba da zasluži bar da bude pozvan na pripreme ako ništa drugo, pa onda šta bude dalje bilo, biće. Uglavnom, naredni meč Partizan u ABA ligi igra sa Budućnošću, i to u gostima, znači Budućnost u narednu subotu, 7 sati, dok FNP igra protiv Cibone kod kuće, nedelja takođe u 7 sati. Tako da, to je bilo to što sam teo kažem, pratite nas i dalje, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav!